Tako, a i unutra. Ok, idemo dalje. Pitanje za Miks i Zolu. Gde su njih dvoje? Evo ih. Unutra. A gde Miljana? Mi nismo spavali 24 časa. Zove Demi, a, nisam te vidio, ženo. Čudno mi da si tu. Sad sam htio kažem, idite u apartman, zovite Miljanu. Kaže ovako, zašto jedno drugom stalno želite sreću u životu, a znate da je to moguće samo ako ste jedno pored drugog? Ko želi meni takvu sreću, da Bog da ga takva sreća stigla? Šta se promenilo? Nisam ni čuo šta je ona rekla. Kaže, ko njoj želi takvu sreću, da Bog da takva sreća stigla i tog nekog. Zola, je li ti iznenadio ovaj Miljanin stav? Nije me iznenadio. Mislim, ne znam kako bi to prokomentarisao, izvinjam se, malo sam onako baš pospan. Dakle, pitanje kaže ovako, zašto jedno drugom stalno želite sreću u životu, a znate da je to moguće samo ako ste jedno pored drugog? Pa, trenutno ne smatramo da je to moguće samo ako smo jedno pored drugog u tom nekom emotivnom i ljubavnom smislu. Ne smatramo zaista da je to tako trenutno moguće, ali isto tako smatramo da je moguće ako imamo ovakav odnos kakav imamo trenutno. I generalno želimo jedno drugom sreću jer mnogo toga smo prošli zajedno. Bilo bi besmisleno da želimo jedno drugom loše. Apsolutno, ali pitanje je da li si svestan da je Miljana tvoja sreća, da si ti njena? Nismo mi tog svjesni jer mi to nismo pokazali. Misliš da niste pokazali? A što bi vam gledalci postavili ovako pitanje? Gledalci mogu da postave pitanje kako god poželi. Pa to znači da oni vide. Ja imam jednu babu u mom selu. Imam jednu babu u mom selu, ona je prošle godine mislila da sam ja bio zaljubljen u jednog čovjeka ovdje, nije ni bitno. Pa nije da. Ona meni kaže, Zola, ja mislim da si ti odlijepio za njim i možda je baš ta baba postavila pitanje na Facebooku. Šta je bilo, Miljana, što plače? Cijela noć i nisam spavala, dar. Pa nije to nešto nju drugo. Ma nešto nju drugo muči, ali nema potrebe za tim. Ajde da čujem Miljanu šta je muči, pošto je danas plakala i na ostrvu, rekla da je plakala zbog majke, zbog deteta i tako dalje. Zola, ti si joj odmah rekao da joj ne veruješ u to što priča, promijenila si raspoloženje. Sinoć si blistala, sijala, prethodnih dana, rekao vam je Milan, od kad je krenuo zadatak, vas dvoje ste nekako i najpozitivniji, non stop ste, što vi sad kažete u kadru, ljudi vole da vas gledaju, pritom, bez imalo banalnosti, vulgarnosti, neke svađe, ne znam ja čega, jedna zdrava priča, zdrava spika i zdrava zezancija, da tako kažem. Što plaču, šta ti je? Zato što rekao da je jedan koga voli. Zato što rekao da je najmoćnije te. To je razlog što ona plaća. Nemam ih ni ja. Šta? Ustani i pričaj, Miljana, neću izvlačiti riječ. Rekoh, nemam ih ni ja, neću da pričam više na ovu temu, ne zanima me i to je taj sport, to ću zadatak do kraja. Kraj i tačka, ne plaću radi nikoga, ja radim šta ja hoću i to je to. A malo mi je glupo sad ovo, zato što ona sad s ovim svojim glupim izlaganjem pravi tu kao da ne znam, mislim ono, kao da sam ja sad nešto, ne razumijem te, majke. Generalno... Ne plačem zbog Nenada, nemam razloga da plačem zbog Nenada. A može se to, samo se može to. Ja da hoću da budem sa Nenadom, bili bi zajedno. Ne zanima me više niko. Si tu priču definitivno zatvorila? Sve sam priča zatvorila. Pa ne znam, menjaš priču. Lepo družimo se. Ne, ja sam joj rekao neke stvari. Ne znam, bojim se, meni je samo žao što mislim da će Miljanina zatvorenost, konkretno u ovoj sada priči, u iznošenju svojih emocija, ponovo kroz dan, dva ili dva sata rezultirati još gorim emotivnim slovom, u smislu da ćeš više plakati i tako dalje. Ti znaš kad se mi vidimo nedeljom, pa bi se... Neće ona da plaće, pusti je, samo evo ja je pušam. A šta znači to tek će ona da plaće? Dođi ti odmah, tamo sam htjela te podigne. Neće da plaće, ovo je reality igra, rekla sam ja i jutros. Jutro si juče. A kakva realiti igra, mi smo dobili zadatak. Ali ako mi je ne žalimo. Da, mi smo dobili zadatak od gledalci su izabrali nas da budemo spojeni lisicama. Ako ne plače. Šta je sad to? Ne razumijem ovo izlaganje od Marije. Dobro znaš da ona tebe najviše sve tu voli. Dobro može ona da kaže da mene voli. Priča zbog toga da ti ukoristiš, bar ja to mislim. Da. Ovdje je stvar da ti... I te kako kad njoj kaže da gleda drugačije, da ona gleda drugačije. Pa ne, vidi, znaš kako, ona može da tako se postavi i da bude nekako izričita potom, ali bi to sve kod mene imalo više smisla da ona prije 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dana nije imala svaku noć seksualne odnose. Šta, inad? Hoćemo opet reći inad. Ja jesam, ali ja ne predstavljam odnos moj prema njoj kao što ona može sa ovom svojom gestikulacijom predstaviti. Dobro. Ko je govedo? To je jedno.
A što? Ajde dođi ovdje da pričamo. Šta? Ma nije govedo, što je govedo? Čekaj. Samo što misli. Jel tebi, tiho, jel tebi Marija jasno zbog čega Miljana se ovako osjeća sad? Daj cigaru, ne zanimam. Meni je žao uopšte, ja volim da sam seća sada tako. A što? Pa zato što ne sluša nikad majku. Pa ne sluša majku, ne sluša oca, ne sluša nikog. A čini se ona sve sluša i svima da udovolji, a sebi nikako da udovolji. Ne, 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 ne svima da udovolji, nego će plakati svaki dan ako se bude sa njim družila, navodno družila, plakaće svaki dan zbog njegovih ucena. Kakvih ucena? Zvolu ucenje Miljano. Svakodnevnih ucena i svim i svačim njegovim manipulacijama. Tako da ovi ljudi koji su jako videli tu ljubav i želeli Miljani dobro sa Zolom, gledaće je sada kako plače, pa će da se izmaknu svoja dupeta i pustit će, toliko je vole. Miljana bar sluša. Toliko je vole. Znaš, možda bi Miljana poslušala svakog drugog. Naravno, niko ne... Pogledi, možda bi Miljana poslušala svakog drugog sem mene. Možda mene neće da posluša. Ako ne može ona nekoga da bude šanji. Možda mene neće da posluša. Ovdje nije pitanje, svoje pitanje nemoće. Posesivna da sam previše posvećena njoj i iz tog razloga ne vidim situaciju kako treba. Kao da vrtiš jednu tistu maticu svih ovih godina. Da se Zola igra, Zola manipuliše, Zola laže. Pa rekla mi je sve. Jel postoji zrno nekog poverenja, neke šanse da Zola dokaže da nije polirant, lažo, koristo, ljubim, sliš. To života nikada. U realitiju se samo igra sa njom. Ali zato što ona to dozvoljava. Znaš šta je to? Ona to dozvoljava. I onda mi je nije žao, niti će pitati zašto plače, niti me interesuje. Sve dok je sa Zolom... Jel ti pričaš kao što si smislila da je Mikiju rekao da nikad neće da uđe, kao da te pitao neku vezu, sa mnom Miki kaže da to nije rekao. Ja sam ti se zaklala, marš! Mrš! I Miki mi je rekao. Ja sam ti se zaklala. Mrš ti! Ja ti kažem, ja sam ti se zaklala. Ajde, mrš! Ja sam rekao da ja mislim, ne da nije Zola rekao, izvini molim te. Da ja mislim da ne bi bio s njom. Da ti misliš. Da, ne da je Zola meni rekao to. A ti si rekao da je Zola rekao? Šta mu ucenio? Šta izmišljaš i lažeš? Da li je moguće da lažeš, gospođo Marija? Da li je moguće da postaješ i lažao, gospođo Marija? Meni se ne žalim. Jel ti se obraćam? Jel ti se žalim? Jel ti se hvalim? Što me marširaš? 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 Što me marširaš da mi se ljudi smeju? Što me marširaš? Što me marširaš? Što me marširaš? Govno jedno od majke! Govno od majke! Ja se izvinjavam produkciji! Pa nećete govedo jedno! Nećete! Voli me kurac! Voli me kurac! Završavam iz dobu uršku materinu! Mijena, tebe zvala u cenjene! Ma samo u cenjem da vidim te! Pa vidiš da Marija... Da izmišljaš, da ne laže, ne mogu više ne slušam! Što me marširaš ovdje u ljudima, bre! Da ja... Ne može nju, ona ubija psihički. Ova nije normalna, bolje djela. Nije normalna zbog tebe, non stop joj kaos pravi u glavi. A ti za tri nedelje ideš kući. Zbog tebe nije normalna, čovječe. Zbog tebe, viš da si ti prva nenormalna. Jeste. Vodi ga kući, bre! Ako ti je žal, kući ga vodi. Što toliko ložiš na bebicu, šta ti? Kući ga vodi, pobegni ti iz rijalitija. Ne može, ova ne može funkcionisati normalno. Ova je ubija mozak u apartmanu. Ova joj nabija teziju. Ide tu na čežu. Ja se nijem za tobom o Zoli, ni o čemu. Ja sa Nenadom ne razgovaram. Ni o čemu. Kako mu ucenjuje? Vidjet ćeš. Čime je učin? Vidjet ćeš. Marširam ovdje 20-30 godina imam u dupetu, ona mi govori ovdje brž. Kad bude došao dan, tebe da ne gledam ti ovo što sam ti rekao. Ajde brž ti. A kad bude došao dan, reći ću. Zato što se sve to pričala i meni i njoj. Kad? Šta je o ti ispričaj? Šta mi je? Majmune, šta? Majmune, šta? Šta? Majmune, šta? Ajde neki ispričaju, ajde čuje. Čime je učinio?